dobrodošli na mojim izložbama koji je bio jesen. Ovo je 30. u toj galeriji je bila i prva izložba, sad pode 30 godina i vremenu je jedan samostalni izložbi po raznim gradovima, dve u Nišu, bilo najviše, a gala zadnja izložba 2000 u Beogradu, koju mi je organizovala ambasador Koreje sa svojom sinom prostorijama u Beogradu i Volona Rina. Moje duše u mom desinu od samog početka ja sam boravila tamo na razlogu. I moja stara planina je u mom srcu svaki njen predeo, svako drvo, svaki japonac, svaki kamen. Kao što vidite na mojim slikama, nema slika, no to su najteži predeli slikami, gde ima brzaka, gde ima kamena, to je najteži slikat. Suprug je slikao, a ja sam prenosila to na platnu. Tu je 39 radova slika na platnu i oko desetak, zadnje dve godine sam počela da slikam na kamenim pločama, to se pokrivali razni krovovi, kuća u hotelima, kolibama. I to je slučajno ispalo da mi na vikendici u Visoku imamo pored ovo. Česne neki veliki kamen, stotinama godina star deo, daje mi ideju da ga oslikam. I tako sam počela rad na kamenu, odnosno kasnije na kamenim pločama gde sam uradila 110 slika za dve godine.